priča si jednoj emisiji, mislite bila na Happy-u, treba pronađemo sebe. Ja sam ovako kliknuo Space dugme kad sam to čuo, stao sam, rekao sam šta je čovjek priča, da pronađemo sebe. Možda ne misliš kako da pronađemo sebe, pričao si sad, od malena mi imamo nešto urođeno što nam je Bog dao, ali kako tačno, evo sad čovjek koji ne zna ništa, ja imam puno prijatelja koji sad završili su srednju, ne znam šta će od sebe. Kako čovjek da pronađe sebe? Da li ima nešto šta možda radi, neki proces ili to samo dođe? Ima proces, pa ima proces. Ja se trudim da u svakoj emisiji gde god da gostujem ne pričam te da bi pričao, nego da dam makar malo, makar neki praktični savjet. Pa i danas smo prošli kroz to na neki način. MTS, je li tako, molitva, tišina, samoće, to je proces. To je proces ozbiljan, neka se taj mladi dečko ili djevojka osam, jedno pola sata ili sat vremena, neka se sedne ili neka se pomoli, pa posle toga neka sedne i zapita sebe ozbiljno šta ja hoću da radim u životu. Šta radim sada? I ako bude dovoljno strpljiv, ako oslušne, čuće odgovor. Većinom će to biti odgovor koji mu se neće dopasti u tom trenutku. A šta je ono što mi radimo? Bežimo u igrice, TikTok, u Instagram, u društvo. Zašto? Da ne bi čuli to. Ja mogu da se kladim ako večeras nas trojica odemo i sednemo na krevet pre spavanja u tišini i zapitamo se gde idem trenutno, gde sam sada, gde hoću da odem. Dobit ćemo odgovor. Evo tome sad, to je proces i put spoznavanja sebe. Spoznavanje sebe je celoživotni, svakodnevni, svakosekundni proces, ili tako? Ja nisam isti sada kao što ću biti za tri meseca. Ko zna, ili tako? Jer to je taj put individuacije, odnosno oboženja, na koji smo mi pozvani.